svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu, danas ćemo da vlogujemo! Ja i Ognjen. Ja. Nisam Ognjen, ja sam Cola. Evo ga, Cola ma Cola, rezer. Ti sa Cola. Ja sam Cola. Sad idemo malo da se bozamo, da vlogujemo ili da tražimo neke cice. Sam da mi sednemo na bicikle. Sedem i... napred. Nisam ja ni trebao ovo da vlogujem. Zapratite svi Colu Macolu. Cola Macola mu je Instagram profil. I YouTube. Ukucate sam Cola Macola i izaće vam sve sastavljeno. To vam se ja pravdam. Kako je lepo, pogledajte. Ove, ovo je okoliš. Gdje je Cola Macola? Dok mi ne stignemo, evo šta nam sad radi ovaj naš drugar. Velik pozdrav za Uroša Tadića. Evo ga, Uroš Tadić. Ej, jebi se, Cola Macola je pao. Evo, pogledajte. Cola Macola je pao. Ja sam crkao dok nisam... do... I jebi se! Izvinjavam se što psujem. Danas očekujte se Colom Macolom. Minecraft. 1.6. 1.13.6 verziju. Sam da kažem. Aj Colo Macolo, šta radiš tu? Šta svaljaš po podu? Kuda skrempu? Kuda skrempu? Šta ima? Ima Cola Macola. Vi ga zapratite na Instagram? Nemojte na Instagram, Instagram ne koristim. Onda ga svi zapratite. Aj mi pomozi malo. Aj mi ti da zajebavaš. Šta? Vidi. To ja mislim da mu je rana od pre. Nije. To od sad. Aj, aj, vtf, evo, gledajte ranu. Oh, it's just a prank, bro. Yo, Prank je... Ma puši! Ja se već uplašio. Ja se već ponadao, on su... Ja se već ponadao, on slomio nogu. What the fuck? Šajim se, brate. El mogu ja da se šajim? Ili da se ne šajim? Ajde, Colo Macolo! Prenko me li! Šta, da li? Ovo, uvrneš ovako. Ja? Aj, probaj. Ne. Čekaj, ajde ubaj sad. Šta? Uvrneš. Možeš da uvrneš ovako, da prebacimo brzinu, ovo nešto kreće, reći ne. Aj, sve zguza. Sahija, može jedno pitanje? Čekaj, vidi. Može, evo, gospodin Cola Macola pita. Pa znala što ti kažeš, šta? Popušiš mi kurac, sad. Pravo, meni glokor. E, ako te nateram da kažeš, nisi. Daješ mi 100 dinara, može? Ajde, dobro. Šta si ti, glupan? Da, ja sam glupan. Daj mi 100 evra. Rekao si jako ne natim. Daj mi 100 evra, daj. Ne 100 evra, daj mi 100 dinara. Jesam, ja sam 100 dinara. Daj mi 100 dinara. Koji 100 dinara? Neću. Mora da mi da. Daj mi 100 dinara. Ima tako jedan fazon, kaže, ako ne kažete nešto dobro, kao kaže on, Cula Macula. E, radite vi šta hoćete,
ja idem kasat džanarike. Kasat džanarike? Gde su ti džanarike? Gde su ti džanarike? Evo je džanarik, gledaj kolike su, ko moj kurac. Pogledaj kak je šma. Džanarike, ko moj kurac. A sam se zvojio. Ko moj kurac su džanarike, nisu ni za jest. Ovo su, jesu to one trnjine? E, trnjina, sam kad se setim, kad smo, ajde uzberi mi neku, ali zrelu. Kad sam te natarao da jedeš trnjine. Da. Sad mi je trnula usta. Jok. Ajde uzberi mi neku lepu, ja sam. E, kurac, ispade mi. A, da vidimo koje su. Ne psuj. Stavi pi. Alo! Nije hrano da se baca. To je zato pošto nikad ne uzberem lepo. A! Jel je moja sreća? To jedi! Možda je slatka iznutra. Stop da reći. Da jedemo, nećemo da... Da jebemo. Alo, ne da su. Auto, ne treba mi autotune da pevam. Ali samo pevaš sa autotunom. 6 minuta traje. Mogu tvoj. Cola, slav, vijekeva fan. Koliko tvoj traje? Meni piše 6 minuta. Nema više 10 minuta. Ljudi, završit ću ovaj video. Sutra malo. Ja ću završiti ovaj video sad još malo. Pa onda, kad se vi setite, pošto mi niko nije lajkovao klip, nijedan, pa kad se setite, vi mi lajkujte. Jel može? Može, ljudi, super. Reci kako ti se zove kanal. Zdraginja Jovanović. Ljubičasto ovo, kako zove? Ma nije mi bitno to. Stani. Ljubičasto C. Ljubičasto S. Glupane jedan glupanski. Ljubičasto S. Hajde, pozdrav.